Oğlum atayım aşağı. Oh, yes, Hermanto. Crno. Šta imaš tu fleku gore? Jesi iz Afrike? Jesi iz Afrike došao? Ne, kako? Dobro, brate, ko da je bio na more. Ima lepu boju. Dobro je. Seksi, brate. Seksi boju. Dobro je, obrijan sve. Sad je kako imaš, gledaj malo. Drugi čovek. Je ti tako bolje? Da. Jesi trenirao nešto? Jeste, šta? Šta si trenirao? Gledamo desno. Ne. Šta ima novo, reci mi? Nema to ovih dan. I tako lep, molio se. A što kese nosiš? Nije to kese. A šta je to? Nema to. A evo je u čarap. To čarap. U pačici to. Nije to da nešto. Žuljamo patika. Nemaš šarape, zato žuljamo. Žuljamo patika. Ti dam jedna cigara, čarapa. Cigara, mora, ako može. Cigara, evo. Izvoli. Šarape jedne. Da, može, može. Nove, može. Da. A. Šta ima Kosić? Ja, bio sam u Zeljvinac, ne, u Novi Beograd. Sad sam, onda sam... Došao iz Novi, onda na Zeljvinac sam stigao i tako, došao sam, šta? Kako bilo juče u gradu? Dobro. Si bio da šetaš? Jes. Je bilo puno ljudi? Jeste, bilo je. Bilo gužba, šta hoćeš i upaljač? Upaljač? Ti imaš samo dobru volju, jebo. I bilo puno ljudi, a? Bio je, jesu da što znam. Mi je dao neku hiljadu i sve sam potrošio, na pjeskavicu. E ste se slikali? Jes, jeo sam pjeskavicu jednu 10 komada. Ne. Za te pare, ako ima 10 komada, da ja da naručim je. I kupio sam, koliko, 5 pjeskavica, to je to. I sve si pojao? Da, to je 1000 dinara, šta? 5 pjeskavica. Pa gde ima to za 200 dinara? 350. Ima i gumanska, točno, to košta 400. Biću da... Biću, kad imam pare, kupit ću ona gumanska, to... Lepo izgledaš. To košta malo više, ali... Za 200 dinara si našao pjeskovicu. Ne, za 400. 490. Kako ima se 1000, a kažeš 5 si uzim. Ti nešto lažeš ili ne znaš da računaš? Potrošio sam pare. Pa gde platiš, tri dobiješ gratis. A, pa to ovdje to nisam znao. Pa bolje na jelza potrošiš, sad ću mi škanta kupim. Na cigaru. Temo ja da jedem. Pa ili jedeš? Sasvim se ti. A popravio se malo. Lepši izgleda sad. Pa, šišao sam kosi kako. Šišao te majster Miloš. Kad si došao nakažen. Lepo ti stoji tako. Pa, da. Ti si je me čišao da onu mašinu. Kad si došao nakažen, da. Možda gdje mi je suk, kažem, pio sam suk. Šta ti kažu kad te sretno, da? Jesi bolje? Da te poznaju sam? Može, molim, na jednu mangu da uzmem. Može sad da ide, kad dođem ovakav simac. Uzet ćeš to, da vidim. Pa nemo te. Gde si spavao? Napolje spavao. Gdje napolje? Ali neće nisam spavao. Na kopi negdje. Ne, Plavi most, ali neće nisam spavao. Plavi most? Na Plavom mostu si spavao? Ne, tamo na Novu, Beograd, na most. Beograd... Ne znam kako kaže, Plavu to je. Beograd na vodi, bre, Beograd na vodi. A ne, Beograd na vodi. Možeš ti za Plavi most? Koliko nije bio, ima jedno 5 dana. Tak, 5-7 dana, ali... I ima tako, a? I gdje si ovih dana? Znači, samo si skito. Nemo najbolje na Plavi most. A te sretno usput, jel te čašćao li? Čašća. Slika je ovo... A, to dan, 1000 više ne, to je to. Ali dobro, mene sam se najeo. I onda sam se ležao da spavam na most.
bio noć. Imaš svoju kuću, spavaš na mostu. A i ovdje imaš krevet. Tebe ne možeš ovdje da razume. Imaš i pičku imaš. Bolje na kuću, ali i ovako dobro je napolje ponekad. Bila ti džana, ali je otiš. Ma kuća, ma napolje. Bila ti džana pre jedno 7 dana. Ko je to, što je to? Džana. A džana? Tvoja koleginica. A gdje je ona? Pa nekako da se vidite, nikako. Moj ilazite se stalno. A bila je, pitala za tebe. Dermando, derma, otkud ja znam gdje? Pa jel ima broj telefona? Vada bit ću ga, vada će ko zna to... Jel imaš broj telefona? Da? Nemam broj. Tražila mi tvoj broj, ja kažem nemam. Vidio sam ga već po neki nedelju, vidio sam. Evo ga ovako, rekao je doću, vada, kad ga zovem telefon da će da dođe kad priča. Kad te zove, da li duve. A koga si vidio? I rekao, kad ga zovem prčku, bit ću da dođem, vada. Ću da dođe. A ko to? Da ona Džana, kako se zove. Džana, znači vidio si je ti? A gdje si vidio Džanu? Tamo, štanicu negdje. Na Omladinski? Osam, gdje se čeka autobus. Na Omladinski? Da, tu. I šta kaže Džana? Neću da dođem kako ja znam, ne me prijavi, neću da. Mi rekao šta ću onda, ali što me zeza, što je tako pričao, ćeš tu i sad nećeš. To mi Miloš? Od tebe nešto mi rekao. A šta ja nisam ništa loše pričao njega? Jes, što i nećeš više tu. Ja je neću? Da, što si... Pa Miloš je svađao sa njom, nisam ja. Ne znam da, ko je sad rekao da ne bi došao. Ja sam svađao s njom, ali posle je došla, izvinula mi se, što nismo snimali. Pravila haos, ko što ti praviš haos? Ostaviš prlja WC. A je či ona ovdje, a šta je sad? Nije tu, nije tu. Neće ona ovdje, a da će? Pa nema je, još uvijek je nema. Znači neće više ovdje, tu sobu da će ima tu sobu. Pa ima, soba ima. Ona će da ima. Snađa, kako pa ti i ona zajedno. Pa tako kažem. Hoćeš da ti sredimo sobu s Džanom da spavaš? Pa sredi, da, što ne, ona ima ja svoj krevet, ja moj krevet, televizor, to što treba. Ma to. A neće sa Džanom da spavaš? Jes, onako, onako bolje, tamo na sobu. Sad će onda više napolje, ne bi spavao. Ponekad, kad imam moje krize nešto i onda ću, šta ću? A kakva ti je to kriza? Pa imam nešto i onda da spavam napolje, mogu svaki dan onda kući. Znači, lepše ti je napolje nego u kući? Pa i... A znaš da ide pa zima? Pa i napolje ponek. Znaš da ide zima? Pa onda ću kući, tako. Periku, šta je periku? Šta ću mi parik? Znači, da sredimo tebi sobu i Džani tamo. Ono što smo počeli, jeste, da nismo završili. Ne bi voleo to? Jeste, pa koleginica mi je. Pa da. I napravite ključ da imate vaš ključ. Vaš ključ da imate. To je super, kolegenica. I ne može niko da vam ulazi u sobu. To je dobro, da. Pa to, da. Hvala za to, bi rekao. Znači sad mogu, hvala za to. A kakav ti je ovaj ranac? Evo, moj čebo sam uzal, evo. Imam tu. Sad čebu, da se kako gijem za kuću. I što imaš još unutra? Ja. A Nivea? Imali mu zvonka. Nivea, češa i sapun. A kondome nemaš? Ima i svetlo. Sve imam i rizle. To što je treba. A šta će ti rizle? Tako, na jointa, na pick-up. Kad nađeš jointa? Pa si bleo danas, vidim da si raspoložen. Jeste danas, neki jointa. Jedan. Odakle ti pare, bro? Koji joint? Nisam kupio. A, skupio si one pikavce. Više ti zgovaro na kosa jebo. Skupio si pikavce, a? Valjda neću da uzmem više, šta ću? Više ti zgovaro na kosa. Šta će da prestaneš da duvaš? Ne, cigaru hoću da pušim. Nemam cigaru kada sam... Da sad ću ugasio. Mogu i cigaru da bi... Sad ću ugasio. Da duvam kako može. Ali ne znam da duvam. Neće drugire, neće. Neće prestaje, vidiš. Druga? Hoćeš pivo? Neću više druga, ni cigaru. A hoćeš pivo? Da bi kupio onda da jedem i... A pivo? To je to. I jednu duvan ovako, da ću da pušim, da ne tako... Marlboro, može Marlboro, a? A? Marlboro.
Jeste, što ne bi. Ili one se fali za to. A što ne uzmeš to brani kao tvoja kolega? A kje si na ovom? To si je džana šta puši. So brani. Bi rekao, fali za to. Bi volio se obranje, a? Znači, bit ćeš ovdje danas, jel spavaš tu? Jesam on, jesam spavao. Znači, koliko ješ, pola sata i džada? Ne, ne, tu sam. Pa ne bi baš rekao da ćeš biti tu. A mada izađem, ne, na noć doću ovako, ne mogu cijel dan ovdje. Izađem, a da šetam, da treniram, svih slijepta na bavim. Evo imamo spravu ovdje ako hoćeš da treniraš. Za zgibove, za propadanje. Pa ovdje sam, jedan dan tu sam. I gdje ideš onda? Nigde, tu sam onda, kući. Misliš da je zdravo za duvanje? Tu sam on, rekao, jes? Ja sam rekao, hvala za to. Neću sad da se zezam da... A gdje ćeš zimi ako ne budeš tu? Tu ću. Pa iće na zimovanje? Sad džanom. Neću ni da smaram to. Na Kopaonik, Zlatibor. Opa! Mogli bi da odemo, šta misliš na Kop? Je voliš da skijaš? Na Belgakin gdje si rekao da negdje da mi ćemo. U restoran da tamo negdje gdje znaš ti. Šta da idemo u restoran da jedemo? Da, to je. Ići ćemo, nije nikak problem. Pa mi idemo često. Danas, da. Nego tebe nema. Ono kad sam ja tu radio... Tebe nema, često. Ne. Spremamo stalno ovdje klopu, možda jedeš. Mogu pozdrav dakle da... Može, ajde, pozdravi ko hoće. Ja pozdravim svi narodima, ali pozdravim najviše narodima za Kripsima i nekima tako dalje. I pozdravim moju majku i moj otac, Tahir se zove moj otac, i Šuta se zove, pozdravim. I moj Borazima, Ferdi, pozdravim. Neki ima pare, da mi pošadiš i tako, pozdravim tako svi kone, kome, tako svi narodima i pozdravim najbolje Kripsima, tako da će ima, tako to. Pozdrav, to.